Opština Sremski Karlovci drugu godinu zaredom uključena je u projekat Učim, znam, vredim, a ove godine promovisano je čak 12 učenika na 7 billboard strana. Projekat je rastao i po broju opština i po broju učenika, ali najvažnije je da menja društvenu klimu i popravlja odnos prema onima koji zaista zaslužuju da budu žiži javnosti zato što su uspešni u znanju. Borba za prave vrednosti se nastavlja. Karlovačka gimnazija već drugu godinu pravi je rasadnik uspešnih učenika i ove godine u Sremskim Karlovcima broj uspešnih đaka nadmašio je broj raspoloživih bilborda, rekli su nadležni.